12-godišnji Novosađanin Andrej Ljepić trenutni je šampion Evrope za šahiste do 12 godina. Od svoje osme redovni je kadetski prvak Srbije i Vojvodine. Odličan sam đak, imam sve petice. Za sad nadam se da će tako i biti. Ima dosta ljubomornih učenika i mojih drugara, ali ja se ne baziram na to i samo gradim svoju karijeru. Ovaj sport ne može svako da igra. Ja bih preporučio svima da pokušaju i oni kojima se to sviđa, pomoći će im dosta i za školu, pogotovo za matematiku i hemiju i fiziku. I mislim da je šah jedna teška igra, intelektualna, i za nju sve, kaže se da je jedna prosečna partija, 5 sati jedna partija šahovska traje, i ta partija potroši više kalorija nego jedna fudbalska utakmica. To su bila naučna dokazivanja. Andrejev talenat sa njegovih 5 godina otkriva srpski velemajstor Siniša Dražić, koji vodi njegovu karijeru. Ima 5 godina i ja sam ga gledao ovako kako se ponaša, znači kako rezonuje, kako priča, i video sam određenu vrstu energije, sam prepoznao u njemu pre svega i ozbiljnosti, i preporučio sam najtoplije da on odmah počne da trenira. Šah još po mu su neki fizički borilački sport, što je onako bilo za porodicu njegovu, ako šok, misli su da je to neka šala, ali ja sam insistirao na tome i upoznao sam sa velemajstrom Kosanovićem, koji je bio, da kažem, za mlađe kategorije trener. Na nedavno završenom državnom prvenstvu Andrej Ljepić ponovo je pobednik. Borba sa psihološkim pritiskom favorita najveći je izazov. On je jedan od najtalentovanijih mladih igrača u Srbiji i jeste da je on pobedio na ovom takmičenju, ali nije imao uopšte lak zadatak jer je imao nekoliko otežavajućih okolnosti. Prvo, nikad nije lako pobediti kada ste glavni favorit, a druga stvar je što je njegov trenutni rating daleko veći od svih ostalih dečaka u njegovoj grupi, koji takođe jako dobro igraju šah, i onda on ima i pritisak očuvanja svog rejtinga, a ujedno i borbe za prvo mesto i plasman na evropsko svetsko prvenstvo. Iako se mnogo trudi i radi i ređa zavidne uspehe, Andrej je ipak samo dete. Ja njega tako i učim, s obzirom da je napredan, da je u svojoj grupi zaista dosta odskočio, da će mu taj rad doneti satisfakciju i da zaista jedino radom može nešto da postigne u životu. Taj talent koji on ima, to je zaista lepo, ali znate i sami, dete je u pubertetu, dete je kao i drugo dete, voli da se igra, voli da izlazi, ali kažem vam, mislim da je taj rad i ta ljubav prema šahu donela svoje ogromne rezultate. Andrej je trenutno 2 mesta pre najvećeg dostignuća u svetskom šahu. Do sledeće titule Intermajstora procenjuje se da stiže za 2 godine. Naredni cilj je titula velemajstora. Staša Keneški za Kurir televiziju.